Sat vremena, ok, su za stolom, to spustim. Ma ne možeš, ja i kad sjetim za stolom, kad krenem da spustim, ne možeš. Ona traži samo problem, ja neću to da budem, tako da odnosu to će to kraju. Kogoda mi je žao, kogoda je volim, zavoj me kurat za nju. Dobro, svi su vidjeli da se držali za ruku. Dobro, ok, da. Ti ni to ne veriš? Ja slušam kraj, non-stop svaki klip, svaki pitanje, svaki navod, sve... A za dojku ne... Nečega, a za dojku ne da mi ona jebe majku. To, iskreno, zbog čega, zbog toga što je rekao, je došao kao gost i izjelio ovdje na brzinu da je pomirio muzicu i ide kući. Ne, ne, samo ti to da ti njoj veruješ. Ima zapis. Svaka briga koja vas ima kad ti njoj veruješ. Šta ima veze? Iako negde u, možda u... Ali ja i trpeti neću. Pa sama je rekla da kamera nas snima. Rujo! Dobro, traži bebicu. Zato što bebica ostavi otvoreno. Ne znam kako ne zatvori. Samo, Grujo, pa čim je rekla, pazi, snima nas kamera. Znači da, da je... Da je... Ne, bilo ne, ja sam samo u toj situaciji. Brzini, nisu sreći. Da kaže makni ruku iz moje stisne, da kaže pazi snima nas kamera. Snima, to stoji. Ja pričam, da te ne može ovo da traje ovo puca i to je to kraj. Puklo je već i to je to. Kako? Ja, druže, neću ovo da dozvolja na sebi, znaš, ako se osjećam, ja kunam ti se, brate. Nije mi dobro, uopšte mi nije dobro da bi palavica ova mala meni ođe mozak pomjera po cijeli Boži dan. Zbog čega, druže, zbog ničega? Zbog ko je mene učio da umijesim hleb? Iako je hteo, kao što ona neću da je vidim očima u životu. Zašto je ostala sa njim u najnormalnijem odnosu? Čekaj. To je ono što ja zameram, da. I onda kad se vratim na tako... I nije se požela s ovom dečku, ja molim te, reci Zoli. Da me ne dira za dojku. Pa nema to veze, mi moralo meni se požeti, trebalo da prekine kontakt svoj psoj. Svaku situaciju, prije Anđelu komentarče kaže ja sam se ovako cekala u ovom. Više ljudi! Momelo problema ona. Ja, ne razumijem. Ljudi! Sad put povaju ovako. Kao da je neko naučio, tebe neko naložio, naravno da je rekao neko na mitmani policiju koje proti mene mora. Vidiš i to je to. To je to. Teorija zavere, vidi ga, joj jedničak. Meni te žao. Žao mi te. A treba, teorija zavere, mene neko naložio. Žao mi te, zašto misliš da je mene neko naložio na bilo šta? Samo što reći da ti svašta daleko bilo. Žao mi te. Gledamo sljedeći videoklip. Sljedeći, ali ja rekom hvala. Više. Nek razmišlja. Kad budem imati priliku,